Sednica Saveta Kolubarskog upravnog okruga okupila je danas, pored državnog sekretara u Ministarstvu energetike, razvoja i zaštite životne sredine, doktora Vladana Zdravkovića i načelnika Kolubarskog okruga Vojislava Jovanovića i 11 predstavnika gradova i opština uključenih u realizaciju projekta regionalne deponije Kalenić. Zajednički imenitelj svih učesnika u radu skupa je jedinstvo u stavu da se od projekta i pored ranih teškoća ne sme odustati, jer ovo je prilika koja se ne propušta. Složili su se uz iznete činjenice da su budžeti spremni za početak ulaganja. Najpre beležimo kratku uvodnu besedu domaćina skupa predsednika opštine UP Darka Glišića. Obzirom da smo mi opštine koje su uglavnom isprepletane i teritorijom i stanovništvom koje ili radi na teritoriji jedne ili druge opštine, puno je nekih zajedničkih niti koje se provlače i možemo svakako da kroz neko zajedničko participiranje i zajedničko učestvovanje u nekim projektima dođemo do realizacije tih projekata u interesu svih građana koji žive na teritorijama naših opština. Mislim da bi onda mogli ovaj projekat da zaista pomerimo napred i da dođemo do njegove konačne realizacije. Na jednom od sastanaka koje smo mi imali kod same ministarke, ona je ovo što je gospodin Zdravković rekao, decidno potvrdila da zaista ministarstvo želi da stoji iza jednog ovakvog projekta. Državni sekretar u Ministarstvu energetike i zaštite životne sredine, Vladan Zdravković, uz konstataciju da je ovo projekat za ugled je rekao: znate da je ovo za nas apsolutno prioritet broj jedan. Onako kako mi gledamo na situaciju, ne postoji teorijska šansa da ovaj projekat ne uspe. Naravno, može da ne uspe, kao što sve može da ne uspe. Ali mi smatramo da bi to bilo prvo za vas sve ovde jedan strašan promašaj, a ja lično bi osjećao da sam ja potpuno promašio stvar. Mi smo dobili uslovno ovaj projekat i u slučaju da ne odradimo naš posao, i vi i mi, vi nemate nikakvu drugu opciju. Novog projekta nećete dobiti. Kad god uđemo u EU, bilo to 2019. 20. 25. 30. vi ćete vaše lokalne deponije izgubiti pravo da koriste i onda ćete morati vaš otpad da vozite 100 km odavde i da vas košta još 3 puta više. Evropska unija je u svojim novim direktivama praktično zabranila nove deponije. Prema tome, šta uradimo sada, uradili smo, kad uđemo u EU, mi ćemo ući u nove direktive njihove i onda nema novih deponija. Ovo je prilika da vi najveći deo troškova, ovo ne bude u zapisniku, praktično prebacite na EU. I da samo jedan mali deo troškova platite kao lokalne samouprave, odnosno vaši građani, naši građani. I zbog toga mi ovu priliku ne smemo da propustimo. Prijateljski, iskreno, između nas, ovo bi takođe molio da ne bude. EU ima puno svojih, uslovno rečeno, znakova pitanja u vezi naše sposobnosti da odradimo ove projekte dobro. I mi smo ovaj period iskoristili da učvrstimo njih u mnenju da mi možemo ovo da uradimo zajedno, da svi zajedno radimo kao tim i da smo sposobni da to završimo. I mislim da niko ovde neće jednostavno da nosi taj krst toga da je pokvario ovaj projekat. Siguran sam u to. Mi smo puno od onoga što smo obećali na sastanku, u stvari sve što je obećano na onom našem prvom sastanku je u ovom trenutku izvršeno. Iduće nedelje vam kreću merenja, precizna merenja u vezi kvaliteta otpada. To je potrebno da se uradi 4 puta godišnje. Znači, ovo što hoću da vam objasnim, zaista, u ovom trenutku mi želimo da ovo bude projekat za ugled. Znači, ne želimo nikakve proizvodnosti, nikakva nagađanja, nikakvo lako ćemo, nego radimo ovo kao što bi radili Nemci. Predsednik Skupštine Eko Tamnava Vladimir Lalić smatra da će Eko Tamnava biti operativni sabirni centar koji već ovih dana počinje saradnju sa 11 komunalno-javnih preduzeća, gradova i opština na merenju količine otpada, kaže sledeće. Ovo što smo sačuli od profesora Zdravkovića više nego hrabruje sve nas da će doći do realizacije ovog projekta. Činjenica je da je upravo značaj ovog projekta ono što nas drži već poprilično dugo, tu se slažemo, znači već poprilično dugo na okupu.
ali i govori o tome upravo da je u trenutku kad je ceo ovaj projekat krenuo da živi, kad je inicirana realizacija ovog projekta, zapravo postojala jedna dobra vizija u tom trenutku, jer smo znali da ćemo doći do trenutka kada više prema otpadu nećemo moći da se ponašamo na način na koji smo ponašamo do tog trenutka. Naime, veoma je važno da uradimo ovu regionalnu deponiju i mnogo toga možemo svi zajedno da naučimo na svemu ovome što se dešavalo i u prethodnom periodu i u nekom narednom periodu, znači prilikom realizacije, a činjenica da zaista nadležno ministarstvo i država vrlo dobro razumeju našu problematiku, ohrabruje pre svega sve nas, daje nam neku novu nadu ili energiju da ovaj projekat i završimo, i činjenica je da bez države i bez ministarstva u svemu ovome ne bismo mogli da uspemo. Ja sam siguran da kod nas postoji dovoljno energije i još uvek dovoljno volje da ovaj projekat privedemo u kraju i sigurno će nam biti lakše uz ovako jedno razumevanje ministarstva. Izdvajamo i deo izlaganja načelnika Kolubarskog okruga Vojislava Jovanovića. Ceo proces dalje saradnje na regionalnoj deponiji ubrza, da ne postane, što bi to reče predsjednik opštine Skadana Bojanije, već imamo jedno negativno iskustvo sa branom Sluborovni koja se skoro 30 godina gradi, koja je tu pri kraju i tu nam prestoji jedna velika borba. I tu se faktički, pored Kolubarskog okruga, susrećemo sa okolnim opštinama, a sa okolnim opštinama ćemo susretati se i oko projekta gasifikacije, većina vas je bila i prisutna, koja kreće za par meseci ka Kolubarskom okrugu, tako da će jedan sličan ovakav sastanak ponovo biti organizovan sa gospodom iz Srbija gasa, da bismo i tu stvar ubrzali. Ja imam samo jednu želju da ovaj posao maksimalno prate sve opštine, da se maksimalno uključe u ovaj projekat, jer nam je on iz mnogo razloga jako važan, jer određene opštine su sa svojim deponijama ugrožene i mislim da vremena za dalje odlaganje rešavanja ovog problema, već je prošlo nekoliko godina iz ovog pregleda koji vam je dostavljen i sami vidite koliko je to trajalo, šta je rađeno, jer nas čeka puno posla. Pored toga što treba da napravimo regionalnu deponiju, mi moramo da rešimo problem sanacije postojećih deponija koje, koliko ja znam, ni u jednoj od opština, i to bi trebalo da bude jedan od dodatnih projekata ovog skupa, ne danas, nego na nekom od sledećih, i tu imamo šanse i prilike da negde pokušamo i od nekih evropskih fondova za takvu stvar da dobijemo, ali opet je tu jedna velika prednost, jer ovo nije regionalni, nego međuregionalni projekti, a međuregionalni projekti lakše prolaze kad je Evropa u pitanju. Regionalna deponija Kalenić ima šansu da dugogodišnju krizu prevaziđe i da ubrzanim korakom krene u realizaciju planiranih aktivnosti, složili su se učesnici današnje sednice Saveta Kolubarskog upravnog okruga u UBU.